Jasno je da Vučić nikada neće dati uslove u kojima će izgubiti izbore i jasno je da ne treba očekivati od režima da se sam uruši. Za to služi opozicija. Za to služimo mi. Prema tome, ajde da konačno opozicija krene da se bavi temama koje su od značaja za ljude koji žive u Beogradu. Ajde da vidimo za tih 5 meseci zašto nije završena autobuska stanica, zašto nije završen Bulevar Patrijarha Pavla, zašto nije završen Prokop, zašto ništa nije urađeno čak ni od onih obećanja koje smo imali 2016. i 2018. i 2022. To je pravi posao kojim opozicija treba da se bavi.